jedan najbolji novinara u Slobodnoj Dalmaciji, ako ćemo gledat, to je ipak kuća da ima najviše novinara i najviše organa, novinar su nemaju novinarski fakultet, što je djelomično i logično, zato što kad ti dođeš iz srednje škole u neki medij, tebi je u tom trenutku možeš raditi šta god hoćeš. Tebi ništa nije teško raditi. Ja se sjećam, moj tada urednik gradske rubrike Robert Žaja me posla na bazene da nađem punoglavce. Znači, čitatelji su rekli da su tamo punoglavci, ja sam ih tražio. A sad zamislite da sam ja bio u situaciji da sam ja završio novinarstvo, da sam izgubio 4-5 godina znači, života u Zagrebu i da sam došao u Slobodnu i da me urednik poslao da tražim punoglavce. Ja bih mu rekao, čemu ti pričaš? Ja sam novinar, neću tražiti punoglavce. Ali zato baš zbog toga što si spreman te neke stvari raditi, puno brže onda, ajmo reći, neću još napredeš, nego puno budeš korisniji unutar redakcije. Da, da.